Pa zbog tih što kuhaš, zato su i prestali razvijati igrice. Sve ti smeta, nisko ne valja. Pa da, ali oni ovo imaju u podacima, bre. Sve to im je samo treba da iskopiraju, bre. Ajaj, promašio sam planinu i od straha sam bacio bombu, brate, i... Ispod sebe sam je bacio.